Danas smo imali priliku da posetimo komandu kopnene vojske, Vojske Srbije i da dobijemo prikaz mogućnosti i stanja. Želim naglasim da sam izuzetno zadovoljan ne samo time što danas videli, već zato što je kopnena vojska upravo u periodu velikih elementarnih nepogoda u toku ove zime pomagala stanovništvu širom Srbije i vrlo često ispunila pred njom one zadatke koje drugi nisu mogli da urade. S druge strane, imali smo priliku da ovde u Centru za obuku pasa, koji želimo da postane regionalni centar i koji će, nadam se, u narednom periodu biti izmešten i imati mnogo bolje uslove, da vidimo na koji način se obučavaju kako dreseri, tako i psi koji su u savremenom svetu neophodni za savremene rizike i pretnje. Poznato je da se psi koriste za više namena koje ljudski organizam ne može da uradi i to je nešto što je budućnost. Važno je reći takođe da postoji veliko interesovanje i u regionu i u svetu i verujem da će ovaj centar postati, da kažem, regionalni. Očekujemo zvanično pismo od gospođe Catherine Ashton, na koje ćemo svakako odgovoriti pozitivno i započeti pregovore o konačnom priključenju Ministarstva obrane Evropskoj obrambenoj agenciji. Ono što je važno reći da je to praktično prvi korak u sistem Evropske unije, će biti korak Vojske Srbije i Ministarstva obrane i jako smo ponosni zbog toga. S druge strane, ta Evropska obrambena agencija je izuzetno važna s aspekta razvoja naše obrambene industrije i imaće izuzetno veliki podsticaj u istraživanje i razvoj uz pomoć našeg VTI-a. Očekujemo da se u našoj obrambenoj industriji proizvode i savremenija sredstva nego danas, koja će naći kupce kako u Vojsci Srbije, tako i van granice naše zemlje. Podsećam da smo mi u protekle 4 godine višestruko povećali izvoz naoružanja vojne opreme, da u odnosu na broj zaposlenih u tom sektoru i veličinu naše zemlje smo jedna zaista velika sila u izvozu. 250 miliona dolara izvoza prošle godine je rekordno i očekamo da u narednim godinama taj posao razvijemo još više i već od proleća, odnosno leta, ćemo imati nova tržišta. Teško da u Srbiji postoji neko ko je više zainteresovan, a na poziciji da se reši slučaj vezano za bombardovanje Radio-televizije Srbije i svake godine ta se tema pokrene u vremenu kada je dan sećanja. Podsećam da je Ministarstvo obrane sva dokumenta koje poseduje stavilo na uvid kako tužilaštvo, tako i javnosti putem našeg sajta. I ja sam nedavno zatražio pomoć od Jelka Kacina kao jednog uglednog političara iz Evropske unije koji može da nam pomogne ne u razotkrivanju te situacije, već u dobijanju procedura, da li je postojala mogućnost da u to vreme bilo ko komunicira na taj način, da bi taj razgovor bio presretnut i kasnije napravljen transkript. Naprosto, ja sam dobio uveravanja, ali očigledno da to nije dovoljno, da ne postoji mogućnost da avion, odnosno borbeni pilot, komunicira sa bazom na način da dobija target, odnosno metu putem adrese ili već, ne znam, naziva zgrade i tome slično. Tako da je to nešto što ćemo morati da dobijemo očigledno od nekih koji imaju veći autoritet i kome se, nažalost, više veruje, ali kako god, spremni smo da uradimo sve što je neophodno da bi konačno došli do istine.